Baštovani vole da sami proizvode svoj rasad. Ima koliko roda da dobiju, nije im toliko bitno jer je to samo hobi. Za povrtare poreklo i kvalitet rasada je od ključnog značaja, zato što njegov kvalitet određuje količinu roda i samu dobit. Spase Đurđev iz Vršca važi za ozbiljnog proizvođača rasada, koji snabdeva povrtare u celom južnom Banatu pa i šire. Trenutno ovde je 110 kvadrata plastenika gde se samo radi ovaj rasad. A znači ovaj, imam još 1400 kvadrata ovaj, za stalnu proizvodnju. Ja im pratim proizvodnju, dajem im savete, ali me ne slušaju, ako moram tako da kažem. Povrće mora biti bezbedno. Kako? Mora da se poštuje vreme prskanja i karenca. I tu nema priče. Samo je bitno, evo, ko mene mogu doći ovako da obrišu od prašine plod i da pojanu. Ja to garantujem da neće imati stomačnih tegoba, neće imati ničega. Ja koristim zaštitu preventivno, do berbe. Šta sam odradio? Odradio, znači biljke su ušle u berbu zdrave. Posle šta se dogodi, to je moja greška. Ali znači, ja samo ovaj vršim tretman do berbe. Kad počne berba, više nema ništa. Gotovo, kraj. Da bi uspeo da postigne i dostigne potreban kvalitet i količinu rasada, Spasa je morao da se posloži inovacijama da ispoštuje potrebnu proizvodnju. Ja i moj prijatelj Dragan Lazaraj, stalno smo pričali kako da uštedimo energiju. 5 kubika drva sam trošio da ovu ugrejem, da napravim ambijent, znači 24 stepena temperature, 85 stepeni vlage, da bi proklijale biljke. I onda smo mi stalno pričali kako ćemo, šta ćemo i mislim, to je stvarno njegova ideja i on je zagovarač. Kaže, ajde mi nešto da napravimo, ajde. Kako ćemo, šta ćemo i mi se setimo da kupimo stiropor. I lepo mi kupili stiropor, to izlepili, eto, vidi se kako to izgleda. Kupili smo tepih dole, 3 metra, ovaj, zašto je ovaj inkubator tih dimenzija? Zbog tepiha koji je dole grejač, znači on je 3 metra sa metar. I znači ovo klijalište je 1,25 m sa 3,20 m recimo, ne znam ni ja. Pa smo onda mi tu gledali po kontejnerima da to napravimo da može da stane recimo 22 kontejnera koji su ovaj, 162 ovaj, sača. I tako da u jednoj turi ispadne, izađe oko 3.500 ovaj, biljaka, recimo paradajza, paprike, nema veze. I šta je poenta? Zato što je tu određena temperatura, određeni uslovi klimatski. I znači ovaj paradajz je posejan pre 3 dana. Evo on je za 3 dana 90 i evo koliko 5% ovaj, izašao. E, znači to je cela poenta, cele priče. Evo još jedne ideje koju je smislila njegova supruga za postavljanje semenki u kontejner. I jako je bitno znači, da se kontejner lepo napuni sa crnim tresetom, podgrunt H, i ništa, znači ide se ovako, evo recimo. Ja to zovem čap. Znači da se svaka ćelija udubi na istoj dubini. Zašto? Da bi svaka semenka bila na istoj dubini, normalno. I ništa. Znači ovo je patent moje supruge, ja to nisam razmišljam, ja mislim to ranije pincetama, prstima, međutim, evo. Znači svaka semenka ide lepo u sredini ćelije. Jeste da to malo ovaj treba vremena. Pošto nemam automatsku sejalicu, završna radnja je evo ovako. Znači pospe se lepo ovaj malo substrata preko. Može čak i ovaj čap što ga ja zovem. I lepo fino se to poravna. I to je cela priča. I znači kontejner ide u inkubator, malo se zalije i za 3 dana paradajz niče. Spasa je nesebično podelio sa vama njihove patente, koji su im značajno ubrzali, poboljšali kvalitet i količinu proizvodnje. Pokušajte bez obzira na to da li ste povrtar, voćar, stočar ili nešto drugo, da se oprobate u nekom izumu. I obavezno nas pozovite da to zabeležimo.